Gledate jutarnji program, poštovani gledalci. Dobro jutro, želimo Jovici Mirosaviću koja nam dolazi iz Čačka i on je majstor razbaranja jaja. Dobro jutro. Dobro jutro, Banja. Kako ste putovali? Pa, oko 200 km, ali tako vam treba? 180, da. Jutro ste baš ponavni. Da, nije bilo. Pravi ste umetnik, svaka vam čast. Dugo se ovako nešto umetničko delo stvara? Pa da, za jedan rad je potrebno od 7 dana pa do čak nekoliko meseci za ovako neki kompleksni rad i tako. Dobro, u pitanju su Noeva i Pačija, tako? Pa ovdje vidimo Noeva i Pačija jajama, da imam i Gušća koja se najčešće onako prodaje, ona su malo veća nego Pačija i isto imaju odlične efekte. Iz razloga zato što su to što je jača ovaj, kora jaja, tako? Da, zapravo Pačija i Gušća jaja imaju čvrstu koru i zahvalna je za te, za izradu tih manjih skulptura, dok nova kora je nešto deblja i dozvoljava onako veću dubinu rezanja i tako. Učestvovali ste, bili ste, obišli ste svet, Evropu, gdje ste sve bili? Pa, zapravo bio sam u Nemačkoj, dve izložbe sam imao u Nemačkoj, jednu izložbu sam imao u Ruskom domu u Beogradu 2013. godine. Mislim, bio sam gost na izložbi. I tako, u 2014. godine 4. aprila je bila jubilarna ta izložba u Leipzigu, 20. jubilarna, inače 20 godina već kako organizator, kako je mene pozvao, organizuje izložbe u njihovom muzeju u centru Leipziga. To je onako vrlo lepa manifestacija i veoma posjećena. Dolaze umetnici iz cele Evrope i gosti, naravno, iz cijela Evrope, tako da je posjetan oko 2.000 do 4.000 ljudi prođe za vikend kroz taj muzej. Da li uspete da prodate tada nešto? To je i izložbeno i prodajno, je li tako? Da, da, to je izložbeno i prodajno. Pa da, zapravo najbolje se prodaju otprilike najskuplji i najjeftiniji radovi, onako ljudi vole da kupe. Oni zapravo u Nemačkoj, oni tradicionalno vole za pred svoj Uskrs da kupuju ručne radove i da poklanjaju svojim najbližima u porodici. Tako da oni vole tako te jeftinije radove, dok ovi ozbiljniji kolekcionari, oni vole najskuplji i ne pitaju za cenu, samo gledaju šta je dobro. A šta to znači najjeftiniji i najskuplji? Koje su to cene u pitanju? Pa raspon cena je veoma veliki. Naprimjer, kreću se od nekih 30, 50 pa čak do 800 evra, u zavisnosti od vremena, veličine, kompleksnosti samog projekta i tako. Koliko je, recimo, koštao ovo? Ova vaše jaja, Noevo, Pači, recimo i ovo koliko bi koštalo? Pa, evo, cena, na primjer, ovog je 300 evra bila u Leipzigu, u sličnih radu, a to je samo prednji motiv urađen. Hoće se ovo sad još nešto tu raditi ili je to gotovo? Ne, to je gotovo. To je gotovo. To je, da. Ovakvi neki radovi se kreću tako 400-500 evra. Ovaj konkretno nije na prodaju, on je onako eksponat za izlaganje. Hoćete kažete da je neprocenjiva vrednost? Pa jeste, njega se radi oko 6 mjeseci, onako sam ga radio i, kako bih rekao, za svoju dušu. Koliko ste ga dugo radili? Zaista je veličanstveno. I priliku transporta vi morate voditi računa o svemu tome. Pa naravno, sve je to dobro upakovano, čak i poštom kada se šalje, nije problem da se pošalje. Ja to dobro upakujem, tako da nema problema. Stigne kako treba. Jeste. Gde nabavljate ovo Noeva? Pa Noeva ja uglavnom nabavljam iz Vojvodine. Imalo je i u mom kraju par ljudi koji su iz hobija držali te po neki par Noeva. Ali uglavnom iz Vojvodine su mi onako najbolji kvalitet, čvrstina i ovaj prirodni sjaj koji imaju i tako. Alat koji koristite? Alat koji koristim je zapravo sličan, najsličniji zubarskom. To su male turbine sa nastavcima kao kod zubara. I to je to. I sa njim radite. Kada su teme u pitanju, kako smišljate? Nešto sebi nacrtate, krenete jedno pa se to završi nešto drugo? Ja zapravo, ne, ja zapravo crtam sve moje radove sam, svi moji motivi su originalni, tako da je sam rad potpunosti autentičan,
Pa uglavnom su to neki prirodni motivi, ja volim tako prirodu i... Oprezni ste kada radite, jel dolazi do možda pucanja, do onoga što ne želite? Pa nastavljate dalje? Prilikom rada nije dolazilo do pucanja. Nekad mi se desi da sklizne sa stola ili da padne, ali prilikom rada ja sam prilično pažljiv, tako da... Ja tu ide sad neko lakiranje, dodatno malo da se to pa, učvrsti? Pa gušća i pačija ja lakiram da bi bila malo čvršća. Zbog održavanja i zbog transporta, inače ona su sigurna na postoljima, tako da je to Šta vam kažu? Šta vam kažu na izložbama? Jel smeju uopće da diraju ili samo gledaju? Nećete da eksperimentišete? Onako, ljudi koji su... Upoznati, koji znaju, da, kolekcionari. Koji su kolekcionari, oni vole vole malo i to i da pogledaju iz svoje ruke, čak ja nekad insistiram da ljudi malo to, da im primakne, da malo izbliza vide taj moj rad, da bi se vidjela ta sva preciznost i trud koji sam ja uložio u izradu. Ali da, kolekcionari onako su malo slobodniji, dok ljudi ostali onako gledaju malo to izdalje i tako. Znači, gledalci mogu da vam se javi, vi to šaljete poštom, sve stigne na... Da, naravno, nije problem. Željenu adresu. Nije problem, prodavao sam ja, dosta radova sam prodao i kod nas, mada kod nas i nisam puno reklamirao i niti sam se pojavljivao u medijima, tako da... A zašto? Pa ne znam, nekako nisam smatrao da imam neku perspektivu ovdje umetničku, ali... Međutim, u praksi se to pokazalo malo drugačije. Pa ste se predomislili? Kad sam se vratio iz Nemačke posle tih uspešnih izložbi, onda su krenuli da mi se javljaju ljudi ovde i tako. Lepo. Tako da sam čak i neke od skupljih radova prodao već više ovde nego u Nemačkoj. Dobro, vidite, znači pojavljujte se sada u medijima malo više da vas gledalci upoznaju. Da, pa ovo je nešto posebno novo, onako neobično i... A originalno i autentično, tako da eto, privlačim te neke kolekcionare i pažnje. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, da saznaju nešto više o vama, da vas kontaktiraju, pozovu. Naravno, Facebook stranicu, imam i svoju stranu na Facebooku, sajt je trenutno u doradi, nije aktivan, ali samo ukucati moje ime i prezime u Google ili na YouTube imaju snimci mojih radova i tako. Jovica Mirosavić, recite i neki telefon koji mogu da vam se jave. Pa evo 064 13 74 156. 13 74 156. Da. Lepo je, će što nas očekuje u narodnom periodu, preko leta ništa ili tako, radite, jel trenutno ja, što radite kući? Pa radovi ovog tipa zahtijevaju dosta vremena i tako da meni treba, ja sam čak dobio pozive za 7-8 izložbi u Nemačkoj, jer oni imaju mjesec dana pre Uskrsa, održavaju po raznim gradovima te izložbe. Međutim, ja nemam dovoljan broj radova da bih to sve mogao da... Koliko trenutno? Samo ova 3 rada imate? Pa naravno, pa ja sam izlazio sa oko 15-ak radova, znači na obe izložbe. I uglavnom su svi ti radovi prodati, neki u njih su ostali. Pa znači morate sada raditi do marta, morate još napraviti... Pa da. Hoće biti opet nešto od noja ili šta planirate? Pa, da. Radit ću neke malo ovako... A šta volite više? Da li ovo sa gušća pačija ili... Šta je lakše za rad? Šta vi volite? Pa, čini mi se da je ovo za pačije malo teže, onako pipljivo i... To jeste teže, ali onako kraći vremenski rok za izradu. Dok, na primjer, nojeva je malo lakše, ali je onako dugotrajno. Vrlo i onako ne prašta neke greške, jer pod svetlom se sve vidi ako se nešto omaši i tako. Tako da mora sve da bude precizno i da se radi lagano i... da se mora, umetnik mora da bude spreman da da ako se desi neka greška da sve krene iz početka. Znači kolekcionari ovako gledaju pod svetlom da slučajno negde nešto nije puklo, napuklo ili tako, to se baš gleda precizno. A to se uglavnom... Je li lupu donose ili ovako dovoljno? Pa to se uglavnom podrazumeva. Da mora se da bude kako treba? Da, prvo to krenu da kupuju. Čim to kupe neki kolekcionari, onda se to odmah pročuje i tako da se stekne neki renome u tome i tako. Normalno, to sve stoji u vitrini ili tako, kao i svaki drugi? Da, ja pravim bezbedna ta postolja i ona stoji u vitrini, može čak da se stavi po neku staklenu kupu ili
tako da su uglavnom bezbedno, ne mogu da se operu po potrebi ili nešto, tako da su otporne. Inače, ljuska od jaja je zapravo večna. Ja ne dodajem nikakve veštačke boje, tako da ako se ne razbije, ona će večno ostati da krasi. Ali čini mi se da mora da se vodi računa i kad se briše, da to se bude polako sa... Pa da, dovoljno je samo, oprati pod vodom i to je to. Znači, nema tu nikakvog posebnog, održava i ona ne menja ni boju, ni strukturu, ni... Šta ste ostavili kod kuće, šta spremate za mart? Pa spremit ću još možda 2-3 ova najeva jaja i malo veći broj ovih gušćih i pačih. Tako. Je li ima neka razlika šta se više traži kada ili vi spremite pa šta se proda? Pa uglavnom ja sam stekao, rekao sam na takav utisak da najviše se prodaju ta jaja negde od 50 do 80 evra, ova manja i ova veća od 300, znači nema pravila, 400, vi ponesete recimo 5 ili 6, 5 ili već kako, pa nema pravila šta ćete prodati. Pa ali ste nema da... pravila, naravno. Pa ako nađe neki kolekcionar koji je zainteresovan, oni umije nekad uzmu 1-2 krupnja rada, tako da... Put se sami da, morate da platite do... Pa uglavnom da. Uglavnom da, sve troškove uglavnom ja snosim i ajte dok bude funkcionisalo, ja ću ići. I tako, ja sam dobio neke pozive i za Italiju, vidjet ću i neki od mojih radova su prodati u Norveškoj. Mada ja nisam bio u Norveškoj, ja volio bih da odem. Tako da, eto, ja se nadam da će to polako zaživjeti. Hvala lepo što ste bili gosti u tanjem programa. Želim vam puno uspeha. Stvarajte ova lepa mala remek dela i jel sigurno ovaj prvi nećete prodati? To ste rešili da ostane za vas? Mislim da će ostati. Hvala lepo i srećan put. Hvala vam.